Sedite, niste ostali još malo, ostale su da se pojedu i one pihtije i ona glava što smo barili juče, onu svinjsku glavu u loncu velike od 5 litara. Sedite da pojedete to do kraja, di ste navarili toliko? Ima jurmašice. Ima jurmašica, pravila je Neda i princes Krofne i pravila je štenokle i promincne i vanilice. Daj da vam ponese da imate usput da jedete, treba 100 km putujete do Bačke Palanke, kada ćete stići tamo? Idi Ljubavi da im zapakuješ. Ajde, idi Nedo, zapakujem. Aj ti im zapakuj. Ajde, moramo da krenemo. Stvarno, hvala na gostoprinstvu, stvarno sjajni ste bili. Ajde da se slikamo, bar. Ajde bar da se slikamo. Ajde da napravimo jednu zajedničku fotografiju, ajde da nam ostane za uspomenu, zašto ko zna kad ćemo sljedeći put, kad ćete dolaziti sljedeći put kod nas. Ajde ovako sad lepo kad smo stali, da se islikamo. Ajde, ko će da slika? Čale, aj mi daj mobilni. Ti imaš svoj mobil, ja imam svoj mobil. Ne, ja sam tebi kupio mobilni. Prijatelju, ili imaš mobilni da slikaš? Čale, daj svoj mobilni. Ajde, nema veze, evo. Moj sin je završio likovnu akademiju fotografiju, znao on šta je ispozicija i sve to, on će danas fotografiju. Još 2 ispita. Ajde da se skupimo, ajde da stanemo svi. Tako, čekaj. Pa ti znaš da slikaš? Ajde ti. Daj mi. A sve mi je crno. Sve mi je crno. Pa zašto ti je sve crno? Ne znam. Ništa, daj meni. Nemoj, pusti ga, Manika, daj meni. Ne, pa moraš Daj biti meni, Čale. ja ću da se slikam, evo ja ću da nas slikam. Moraš Čale biti na slici. Pa ko onda da nas slika, uvijek će neko... Može ovaj momak. Da, ajde nas slikaš. Tamo. Dečko! Izvini, jel možeš samo da nas fotografišeš, molim te? Hvala. Lepo Nemoj da stavite. blic stavljaš, nek se vide muškatle što je Neda stavljala pre neki dan. Aha, dobro. Onda ćemo... Dobro, ovako ćemo. I molim te nek se vidi cela kuća, nek se vidi ovaj krov, biber crep smo mećali pre neki dan. Treba i crep isto. Da, dobro. Okej, samo malo. Možeš ti da staneš tu? Da se... Ne, nećemo mi, nećemo da se pomeramo zato što mi smo s jedne strane, ovo je moja žena, moj sin, oni su s druge strane da se mi sad tu ne tumbamo. Aha, a ti si... Dobro, vi ste onda jedna familija, vi ste druga. Treće nemamo. Idemo. Radašine, osmeh. Više, jače. Manje. Na sredi. Nemoj se smijati, nemoj. Gledaj. Kao da gledaš u rodni kraj. Rodni kraj, zamišljaj rodni kraj, krave, koze. Tako je, bravo. Ti je, kako se zoveš Gimli? Dobro, Gimli, slušaj. Digni se na prste. Gore, beri jabuke, Dobro, idemo. Na 3. 3. Nije dobro, trepno si. Nemoj treptat. Gledaj me, tu me gledaj. Ne tamo, nego tu me gledaj. Ajde ti bi mogu da slikaš. U stvari imam ideju, okrenite se svi sad. Okrećite se za 360. Stvari za 180 minus 12, 180. Okrenite se tamo, svi gledajte tamo, dobro. Visoko ruke, dignite ruke tako. Visoko, ti uhvati to. Bravo. I brojite do 10 sad. Do 10 brojite, unazad, u 10 unazad i to na mađarskom. Unazad do 10. Može? 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 7, 8, 9, 4. Brže brojite, brže. Broj. A ne ide poslije. Prekat. Tako? Je gotovo? Ode čovek. Nema veze. Mobilni? Pa nema veze, to tvoj bio mobilni. Ne, nego tvoj. Da, ja sam tebi kupio. Kupit ćemo novi iPhone porodični će biti, nema veze. Ja, prija, baš mi žao što se ovako... Bez veze. Pa nemamo sliku Pa i dalje. nisam ja sad baš mislio da će se ovo sve desiti, ali ajde, nema veze. Pazi, naočare. Ona kad vidi nešto, onda... Tečo. Radašine, da te tvoj prijatelj Živan izljubi i dođite nam ponovo, obavezno. Nemoj ukrštati ruke, ne valja. Nemoj ukrštati ruke. Ajde. Dobro, ajde. Čekaj. Priju. Čelo. Budi dobar. Ajde, budite dobro. Došle tatu i mamu. Idete ovom ulicom desno i onda skrenete... Završite studije već jednom. Imamo navigaciju. Ajde. Teraj ga da uči.
Teram ga da uči, teraj i ti svog da uči. Ajde, u zdravlje. Zdravo. Vidimo se prijatno. Ideš tamo. Ajde. Ajde, u zdravlje Prio. Sad smo baš... Čale, šta to bi? Odnesi ti lik telefon. Kupio sam ga pre 2 mjeseca. Odbijat će djetetu godinu dana od plate. Pa sad možemo da se slikamo.